možda ljudi još spavaju. Ovo napredo je dobro. Otvoreni bazen. Svako ima pravo na svoje mišljenje. Demokratsko društvo, sloboda. Zbora i dogovor. Lepo je, bit će lepo. Nadam se da će nekad i ovaj stadion biti lepo. Evo pogledajte, svaka čast, komunalac je ovako čestitao Novu godinu. Evo, to je super. Bravo. Evo još. Vidite ovo. Sad to može na različite načine da se to komentariše. Ovo je za Pirot i Piroćance dobro. Dakle, ovde su našli rešenje. Iskopali ispod nasipa ovog. Nasipa Major, kako ga zovu ovi u vodoprivredi. I nastavili kanal i voda će u Nišavu. Evo, pogledajte, to je to. Međutim, postoji ono ali ili međutim. Srbija vode su digle glas, imam i to rešenje da ovo nije smelo da se radi. Da je napisana prijava i ne znam šta sve. Za sada svi ćute. Da li će se tražiti novo rešenje ili će se dogovoriti da ovo ostane ovako. Srbija vode, vodoprivredna zajednica, naloženo inspektoru vodoprivrednom čuvanom ovde u Pirotu da donese rešenje šta će biti. Vidjet ćemo. Svaka čast, radi se odlično. Evo, pogledajte. Evo, ono je lepo. Ljubav je velika stvar. Evo, tri ljubavi. Jedna je ljubav prema prirodi. Bravo za komunalac. Druga je ova ljubav. I treća je ljubav prema ovom psu. Lepo je počela nova godina, bravo.